Simbolično presecanjem vrpce, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor Marijan Rančić svečano su otvorili potpuno rekonstruisanu osnovnu školu Sveti Sava. Sa svojim saradnicima obišli su sve prostorije škole, dvorište i fizkulturnu salu i potom se obratili predstavnicima medija. Ova škola je bezmalo stara 100 godina. Građena je u periodu 1923-25. godine. Prvi put je ozbiljnije renovirana 71. godine, dakle skoro pre 50 godina, a sada je kompletno renovirana. Direktor će reći šta je sve urađeno. Dakle, možemo da kažemo da je Pirot dobio jednu novu, modernu školu na radost učenika, profesora, nastavnika, roditelja i na radost celog grada. Ja želim da se zahvalim đacima i roditeljima na strpljenju, izvođačima radova na vrlo dobrom urađenom poslu. Naravno, Kancelariji za javno ulaganje Vlade Republike Srbije pripada najveća zahvalnost jer su oni finansirali obnovu ove škole. 140 miliona dinara je uloženo i vi ste mogli da vidite da je kompletno renovirana škola, da su sve učionice nove. Mi smo naravno kao grad malo pomogli nameštajem, opremom drugom i raznim drugim tehničkim i logističkim stvarima i nadam se da će ova škola nadalje živeti sa još većim brojem đaka. Jer ono što radimo to je za đake da uče u savremenim uslovima, da uče dobro, da pohađaju nastavu u kvalitetnim uslovima i nadam se da će ova škola biti puna đaka. Direktor škole Marijan Rančić zahvalio je Kancelariji za javna ulaganja Vlade Republike Srbije i lokalnoj samoupravi što su omogućili da se ovaj projekat realizuje. Ja bih citirao na početku jednog mog prijatelja koji je rekao da škola za budućnost mora da bude onakva škola gde će deca i nastavnici zadovoljni i srećni dolaziti i biti vredni i radni. Pre svega, presrećan sam što ovako izgleda naša škola, presrećan sam zbog dece, jer deca ne mogu da sakriju svoje ushićenje i svoje zadovoljstvo. Od jutro su pokazala toliko emocija da jednostavno ne mogu rečima to da kažem. Veoma će ova škola značiti ne samo za ovaj deo našeg grada, nego i za ceo grad, a možda i za celu Srbiju, jer ovo je model po kome treba raditi sve škole. Na početku nisam verovao da će to sve izgledati ovako kako je bilo po projektu, ali je veoma značajno jer energetska efikasnost je nešto na čemu se insistira. Smanjit ćemo troškove 30, možda i 40%. Mi smo imali prozore koji su stari možda skoro 100 godina iz 1925. oronulu fasadu, vrata, tako da je toplotna energija išla svuda, a sada imamo nešto što je stvarno mnogo lepo. Slobodno može da se kaže da je osnovna škola Sveti Sava sada jedna od najmodernijih u Srbiji i poslužit će kao model po kome će lokalna samouprava pokušati da uredi sve škole u gradu. Pre svega smo primenili principe moderne gradnje i energetske efikasnosti. Kao što vidite, prozori su kvalitetni, fasada je kvalitetna, rasveta, grejanje, sve. I to je učinilo da ova škola ne dobije moderan izgled, nego da bude u svakom slučaju efikasna. Dosta novca je do sada uloženo u školu 8. septembar, u školu Mladost. Škola Mladost će u narednom periodu dobiti i fizkulturnu salu, a možda će najveće ulaganje i najobimniji i najzahtevniji radovi vrlo brzo uslediti u srednjoj školi gimnazije. Tako da Piroćanci mogu da se pohvale da deca i osnovna i srednja škole idu u možda najboljim uslovima koji trenutno postoje u Srbiji. Današnja svečanost u osnovnoj školi Sveti Sava zaokružena je priredbom u medijateci škole koju su učenici pripremili u saradnji sa svojim učiteljima i nastavnicima.